koliko mogu da se setim šta smo mi pričali, da sam bio vrlo nestašna beba i nekako, onako, nisam bio nešto, da kažeš, zahtevan mnogo, ali sam bio nestašan i nemiran, nije kao beba i pošto kad sam prohodao i kad, čim sam prohodao, počeo sam pravim gluposti. To se sećam, to su mi stalno pričali i stalno su pričali svaki Marko radi naopako i to su, a naš Marko i zlo i naopako, jer takav sam neki Marko. Ne znam, uvek sam pravio neke probleme, uvek i u... takav sam jednostavno nestašan, uvek sam pravio probleme i u komšiluku i u školi. Znači, mogli su da te nađi na plafonu i na ormanu. Mogli su sve. Na kralu. U principu, sve što ne treba, sve sam to radio. Tako da... Dobro, da li je zbog toga bilo vaspitnih mera? Nisam ni neki kazne specijalno. Smo mi ta generacija u čošak. Jesam. Bilo je tih kazni, ali ni to nije nešto bilo. Možda je trebalo. Upečatljivo mi je bilo jednom kad sam navodno... nije mi se išlo u školu, nikako, i navodno sam bio bolestan. Mm-hmm. I sad neki kanali, pošto tad su se gledali kanali preko onih običnih antena. A meni je kuća odmah preko puta škole. Mm-hmm. Pa sad, verovatno, naslućujete o čemu se radi. Ja sam bio bolestan, majka je išla da laže za mene, da sam bolestan i da ćemo doneti opravdanje. I naravno, imali smo tu i opravdanje kod doktora jednog nebitnog. Preko veze, naravno. Ma dobro, to su masa ljudi radili, šta je to, ništa strašno. Tako da je... mama je još i slagala da sam bolestan, u stvari nisam bio bolestan. I u jednom trenutku su se pokvarili kanali i ja se popnem na krov od kuće. Nisam bio baš tako mali, ne znam. Pošto često sam ja kao ne znam, tu sam već, boga mi, gimnazije. Popeo sam se na krov od kuće i u jednom trenutku ja nameštam antenu, ne znam, neki drugi je bio tu da mi priča da li su dobri kanali dole. I ja pogledam ovako u školu, meni ni na kraj pameti ovako stoji profesor koji mi je razredni starešina, koji zna da sam bolestan. I ovako, i gleda ovako, malo nakrivio glavu i gleda kroz prozor direktno u mene. Jesi išao u vrtić ili te je neko čuvao? Da, išao sam i koliko se sećam, nisam uopšte voleo vrtić. Nikako ga nisam voleo jer bio sam dosta vezan za svoju mamu i za celu porodicu, ali za mamu posebno. I kada me ostavljalo u vrtiću, sećam se jednog trenutka da sam onako stanem na pod dole i udaram glavom. Jesi baš... to, je ovo moje, znači znam za to. Uh-huh. Legnem dole ovako, kao, razumete, da. Osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj. I škola je slično koji vrtić, od principu ja sam to slično doživljavao. Uh-huh. Nisam ni voleo ni u školu nešto specijalno da idem, gledao sam da izbegnem. Kad god sam mogao, radio sam, učio sam, kad god sam morao baš da učim. Znači, knjiga i ti niste bili najbolji prijatelji. Da. Ali, dosta sam upio neke stvari sa časa, kad me nešto interesuje. Pa i to je isto zanimljivo. Malo sam imao ja nekih drugara, da kažeš, iz mog razreda. Ja sam se više družio sa, uglavnom, starijim ljudima. Uh-huh. Nekako nisam pratio tu svoju generaciju. Zašto? Ne znam, jednostavno mi nisu odgovarali, ne znam iz kog razloga. Dosta sam se tukao kad sam bio mlađi. Dosta sam imao tih, ne znam, nesuglasica, na jednu ružnu reč reagujem. Kad sam bio klinac, da kažem, ta neka osnovna škola. Bukvalno ne prođe 2-3 dana da se sa nekim ne pobijem. Ti više tukao ili si više dobio vatine? Pa zavisi, uglavnom sam se tukao sa starijima, sa tim nekim drugima sa kim nisam imao dobar odnos, ali dešavalo se, boga mi, ja da dobijem batine. Uglavnom sam ja tu. I kad uglavnom dođeš kući, ja krvav? Zato što sam bio onako dosta, za svoje godine sam bio dosta spretan kad su te tuče u pitanju, kad sam bio mlađi. Mislim, ružno je što to na ovakav način pričam, ali... Pa dobro, to je dečački, klinački. To je moje detinjstvo i ja se toga ne stidim. Jednostavno, šta da radim, to je tako bilo, tako je to funkcionalistalo. To su bile 90. godine, to je ono ludačko vreme.
ne znam, šta se sve dogodilo u 90-im, da se ne vraćam sad. E. I tako jednostavno to ludačko vreme je nosilo sve. Ali to ludačko vreme je nosilo neke mnogo ruže stvari. Pa i mnogo lepe stvari. Kajle nisam imao, o tome sam tad mogao da je to eventualno da sanjam. Nije to je bilo i preskupo i mislim ono, ne znam ni da li bi nosio, nisam na taj fazon uopšte, ali opet nije mi ni padalo na pamet. Ja sam bio tu lokalni DJ koji je puštao muziku u toj diskoteci glavnoj, Brusu, radio sam tu kao DJ i tu se dešavalo ispred diskoteke mnogo tih nekih i tuča i haosa. I tu je uglavnom ljudi prolazili nekažnjeno u to vreme, niti je reagovala policija, niti bilo šta. To sad malo ovako grubo zvuči kad ja to pričam, da se to dešavalo na svakad, kažem, 2-3 dana, možda čak 2 puta nedeljno. A koji su bili razlozi obično tih ključa? Pa neke gluposti uglavnom, ne znam. Devojka... Pogledao si mi devojku, ne znam, ti ne možeš ovo, ja ne mogu, znaš, ono, baš su gluposti u principu kad pogledaš. I odmah tu dođe do koškanja, tu nije bilo ništa, nikakva priča, ništa, nego jednostavno odmah dođe do reakcije, odmah neko nekog zvekne bez da odgovara ili bilo šta. Tako sam se ja upustio u te stvari. Znači, nekad si bio i ti akter tih tuča, jako si u suštini radio tu. Iskreno. A čekaj, šta... A bio sam i uskakao sam dosta i za prijatelje, ja kad vidim kad nekog mog diraju, ja bez ikakve priče ili bilo čega sam uskakao da pomognem. Uh-huh. Naravno. Jednom sam stvarno dobio batine i nisam se pojavljivao 3 dana. Tri dana nisam došao kući, imao sam nekih 15-16 godina, tako nešto. I ovaj, 3 dana nisam, javio sam se, tu sam, dobro sam, mama, nemoj da brineš, a doću za 3 dana. Nos mi je bio onako dosta otečen i razbili su mi nos, iskreno. Da. Čekaj, su ga polomili ili sam... 10 godina stariji od mene, njih petorica, šestorica, ne znam nija koliko ih je bilo. Ovaj, a dobro, bio sam i ja tu krivac, delom, naravno. A šta se desilo? Mislim, zašto je dobio batine? Razbio sam čašu u njihovoj blizini. Jo, tragedija. U diskoteci, da. Bili su blizu, nisam nikog povredio lično, ali sam opet razbio čašu, bile blizu njih i onda su oni tu odmah reagovali. Misleći da si ti njih hteo u stvari da gađaš, a pretpostavljam da je... Da, ja sam bio tako malo, kako da kažem, ili su me voleli ili me nisu podnosili. Znači, takav sam bio. To je ta ekipa koja je samo čekala da ja nešto napravim eventualno, da bi oni odreagovali. Mm-hmm. I to se desilo i razbili su mi nos i 3 dana se nisam pojavljivao, kad se to malo smirilo. Mogu ti zamisliti kako to boli? Kažu da nos mnogo boli, mislim... Pa, nije da nije bolelo. Ali ne sećam se nekog preteranog bola, više je to bio ono otok i... Mada je meni sad isto ova grba na nosu, ja mislim da mi je to od tad. Od tad. Mm-hmm. Od tad sam imao da kažeš lep nos, ali sad je ova grba, ja mislim da je to od tad. Mm-hmm. Da, u ludim vremenima sam nosio pištolj. Nosio si? Da. Zašto? Pa eto tako, to je tako bilo, da kažeš maltene normalno. Kao dobar dan, a? Pa kao dobar dan. Kao da. Danas mobilni telefon. Ali ne nešto dugo, da. Uzeo sam... Našao sam pištolj i Našao si od oca, tako? Da. Od oca, znači da. To nisi ti mogao da normalno kupiš niti bilo šta nego... Ne, uh-huh. Da, našao sam njegov pištolj i i neko vreme sam ga nosio. Koliko si godina imao? Ali ga nisam nikad upotrebio. A jesi nekad... Baš sam bio mlad, ne znam nija koliko, ono, ne znam, 17-18 godina. Pa nisam ga izvadio, ali ono, neki drugovi su znali. Jesi ti to nosio da bi se hvalio ili zbog neke odbrane, u smislu to, ne želim da bi se nešto dogodi, to je tada filmično bilo kao normalna stvar, uh-huh. Tako se činilo, da je to maltene nešto normalno, ali ipak sam shvatio da je to mnogo opasna stvar i posle nekog kratkog perioda sam vratio pištolj tamo gde sam ga našao. Jel tata nije saznao da si uzimao? Jeste. I šta je on bio? Od tad ga više nisam video uopšte pištolj da postoji. Znači sakrivenje? Sakrivenje i to baš ono, ozbiljno sakriven. Od tad više ono, da, priznao sam mu da sam uzimao i on je to saznao. I onako baš je ljut bio. I
onda ga je sakrio, tad više ga nikad nisam vidio u životu. A do tad sam znao gdje se nalazi. Da, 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 pa dobro, da. Dobro, se čovjek uplašio, mislim, svaki roditelj bi se uplašio da bi zaznalo dete. Sad kad gledam iz ove perspektive, sva sreća da se ništa nije dogodilo tad. A suštinski je realno moglo, mislim, nikad na klinci smo i ne razmišljamo o nekim posljedicama i nečemu što može se dogodi. Upisao sam srednju isto u Brusu, gimnaziju opšti smer. Da, i tu se desio taj incident sa profesorom koji sam pričao malo pre. Da, zanimljivo. Da, to je. I onda sam se tu zaljubio u jednu devojku koja živi u Beogradu. Tad je bilo bombardovanje, 99. Uh-huh. I tu smo mi nešto bili u vezi. I ona, kad se završilo bombardovanje, ona je u septembru trebala da krene u Beogradu školu. Kad sam završio prvi razred gimnazije, ona je... završilo se bombardovanje i onda ja odlučim da sednem s njom i da dođem u Beograd, 99. godine. I došao sam tu da vidim da pošto mi je Brus nešto bio, kao da mi je previše mali još tad kad sam bio. Jednostavno tesan mi je, za tebe. Tesan, jeste. U svakom pogledu tesan. I što se tiče ljudi, jednostavno, Brus je prelep, nemoj da me pogrešno shvati neko. Ali jednostavno za mene lično, mene je malo gušilo sve. Da, zato što shvatio si da možeš mnogo male više. Male su ulice, mali je grad, jedni te isti ljudi, jedne te iste priče, koje me jednostavno gušilo. Eto, najiskrenije. Ali je Brus generalno kao gradić presavršen. Dobro, voliš da to je tvoj rodni grad. Ali sutra možda i za penziju, najverovatnije što da ne, da se ode dole. Naravno, da. Ali, i tako ja odlučim da čisto odem do Beograda da vidim šta kako. Ja dođem ovde na par dana s njom i meni se Beograd stvarno svidi, onako, baš mi legne, onako. Prodisao si. Da, bukvalno. I posle 5-6 dana ja pozovem mamu i kažem, objasnim ja lepo i kažem, mama, meni treba ispisnica da bi ja upisao ovde neku školu. Ja tako na bum pozovem. Ja sam došao u Beograd, imao sam koliko, 16 godina, tako nešto. Pa da, 15-16 godina, ako je trebalo, ne, 16 godina. 16 godina, da. Punio sam 16 u septembru, eto tako, ja mislim da je ta priča bila. Ali nema veze, ali nebitno. I ja pozovem mamu, rekao, mama, meni se ovdje baš sviđa, ja hoću da upišem školu, nađem ja ovdje neku vezu u ministarstvu i sve, da me upišu oni kasnije, pošto sam ja došao nešto polovinom septembra, tako nešto, nisam se upisao na vreme, nego da ovako uletim klizeći, što se kaže. I mama šta će, onako, ona me uvek podržavala i šta god ja odlučio, ona je to poštovala. Ona ode u školu, uzme ispisnicu, pošalje mi ispisnicu autobusom, ja dođem na autobus, uzmem ispisnicu i odnesem u školu da se upišem ovdje. Znači ti čak nisi mogao ni da odeš sam da se ispišeš, nego si u fazonu, ja se ne vraćam, jel' tako? Ne vraćam se, da, bukvalno je tako bilo. Meni je ovde super, posle 5-6 dana ja kažem ja ću ovde da ostanem. Kako je mama reagovala? Ipak ti nije sve jedno dete, imaš 16 godina, ipak si ti dalje klinac da se razumemo. Pa jest, moja rođena sestra je tad došla u Beograd. I tako da smo u principu zajedno ovde, opet sam imao i sestru tu kao neki vid podrške. Što se tiče velikog grada, šta god treba. Sve što ali... treba, daj pare ako treba i ostalo, jel? Pa da, ali uglavnom, ja sam se trudio maksimalno, pošto sam radio kao DJ, ja sam se trudio maksimalno da budem samostalan. Aha. I naravno su pomagali. Ovde sam isto upisao gimnaziju. Ovde sam, koju? Gimnaziju Sveti Sava, uh-huh. U Resavskoj. Da, tu sam bio drugu godinu. I tu mi je onako baš leglo. Fino, to društvo. Sam te da ti kažem. Društvo ti nešto čini mi se u Brusu nije toliko leglo, ali tako? Kako je bilo u Beogradu? Tu si bio svoj na svome. U Beogradu sam se mnogo više družio sa vršnjacima, da kažemo. Sa vršnjacima, sa svojim razredom. Kako su te prihvatili? Zašto pitam? Opet, to su deca koja su surova i umeju uvek da budu surova, da. Ili, pa da, iskrena, ne znam. Nije, ja se baš lako uključio. Ali ono, kao došli iz Brusa, manjeg mesta, ovdje idu, znamo svi kako u školu Sveti Sava ipak idu deca koja su i, znaš, tu iz centra, pa možda i mućnija. Ja koliko se da, sećam da je jeste, to tako. Jeste, jeste. Dobro si upoznata svaka čast. Tako da jeste, ali dobro su me prihvatili. A ti ipak nisi iz tog sveta u tom momentu. Kako je bilo to? Bilo je, ono, dosta sam se lako uklopio.
Probao sam jednu školu, i sve si uspeo. Probao sam jednu školu, petu beogradsku gimnaziju. Tu sam probao, bio sam nedelju dana u toj školi, nije mi se svidela. I onda sam iz te škole se prebacio u Sveti Sava, to smo sad preskočili. Ali to mi se nije svidao profesor i onako isto društvo manje više onako nije. Niste legli. Nije mi baš leglo. Evo, ovamo mi je sve leglo. I profesori i đaci i ceo taj razred je bio super, stvarno. I pa kako da kažem, u Beogradu ne baš toliko, ali u Brusu su dosta njih davale taj akcenat na DJ-a. A u Beogradu si kao DJ nešto, nisi specijalno vidljiv. Uh-huh. Ili te stavio u neku rupu ili negde tu gde sam puštao muziku, negde gde se van te uopšte ne vidiš. Ali ne, mislim, nisam nešto specijalno zapazio. Sad, mislim, dođe tu do raznoraznih varnica sa ženskim polom, jel? Uh-huh. Ali, uglavnom, ne dok pušta muziku ili to, tako da... A dobro, bilo je. Kako da kažem, bilo je žena, hvala Bogu. Bio, mislim, bio si miljenik, koliko znam, ženskog roda. Nije da nisam. Nije bilo lako, iskreno, i da se proguram kroz sve što sam prošao u tom periodu, iskreno, nije bilo lako, ali opet snalazio sam se. Dosta vremena sam provodio i na ulici i sa raznoraznim ljudima, da bi učio, da bi stekao razne zanate i svašta nešto, i da bi se snalazio na razno razne načine, svašta sam prolazio. Jel mogu da te pitam jedno svašta? Mnogo poslova sam radio, opet, nije to bio samo DJing, znači ja sam u nekom periodu je i taj posao malo pao, pa sam radio i kao konobar sam radio, uglavnom u ugostiteljstvu sam skoro sve poslove radio, bio sam i menadžer kluba, bio sam i konobar, kažem, bio sam i šanker. Radio sam i kao u jednoj rent-a-car firmi, da, radio sam sa rent-a-car vozilima. Svašta sam radio. Znači, snalazio si se. Da, mnogo poslova sam radio. Ili nekad, na primjer, radim i DJing, pa još neki dodatni posao. Ja. Pa, mislim, teško je. Ja ne gledam te situacije kao neke teške situacije, ali opet... Pa kako ne, sad iz ove perspektive kada u suštini verovatno sve imaš. Da. I sebi možeš mnogo toga da priuštiš, šta nisi mogao. Kako nisu teške, mislim, teže su nego što su danas. Pa, ja nisam nešto ni zahtevan preterano da sebi moram da priuštim neke stvari. Okej, okay, kažem, za hranu i za te neke osnovne stvari sam imao, na primjer za cigarete nisam imao. I cigarete nisam kupao, kad sam počeo da pušim tad nekad, posle neke, na primjer cigarete nisam kupao, eto. Za te neke stvari sam sebi sam uskratio, okej, Marko, nemaš sad pare i to je to. Jasno. Ali imaš za hranu, imaš za ovo, imaš za ono, imaš za prevoz ako ćeš negde se prevezeš, da odeš, da uradiš i to je to. Kombinacije... Šta su kombinacije, mu što mi kažeš? Pa uradiš, na primjer, neku uslugu za nešto i za tu uslugu budeš plaćen. Uradiš nešto, ili nekog prevezeš, ili završiš da se dvoje ljudi sretnu, imat će neku korist od toga i opet kažem, to sve možda bude legalno, ali naravno neki postoje kombinacije koje su nelegalne. Opet ja kažem, ja sam se trudio maksimalno budem na strani zakona, što se svega tiče. I ako nisam 100% na strani zakona, to bude najblaže moguće. Eto, da nikom ne štitiš baš. Jer mora, jednostavno kad se neko pojavi tako, to je jednostavno moralo tako da ide. U Beogradu dosta slabije. Uh-huh. U Beogradu jednostavno sam, ne znam, nekako, eto, u startu sam imao dosta dobar zajednički jezik sa svima. Uh-huh. Dosta sam se dobro, sporazumevao s ljudima. Kakve su bile žurke u to doba? Danas gledamo na žurkama, mislim, ono, Sodome i Gomore postoje. Kako je tad bilo kad si izlazio? Jesi imao dve devojke u isto vreme? To muškarci umeju da rade. Ne kažem možda neke žene, ali retkost je. Da. Kako je to tad bilo kad si ti... Pokušavam sad. Evo ti kad si, na primjer, završio s ovom vezom, koja je bila sledeća? Pa ja sam uglavnom te žurke radio. Da li sam tu kao nešto, nisam ja to doživljavao, već nešto kao neki provod.
Kasnije sam ja, da kažeš, da, uglavnom mi je bio posao. Retko kad ja odem na tu žurku da se nešto provedem. Ja uglavnom tu ili radim, ili ne znam, konobarišem, ili puštam muziku, ili nešto sam radio. A žurke su bile kao mono, kao i svake žurke, ništa sad. Ne bi ja sad tu davao neki akcenat na nečemu. Meni ne smeta, ali opet, ja ne volim to, ali ne smeta. One su tako odlučile da to hoće i da to žele i da tako sebe prezentuju. Ipak si otac ženskog deteta, vidiš kuda ide ovo sve. Neki ljudi to vole jednostavno i tako se oni pronalaze u tim klubovima, kroz taj outfit i to oni vole, tako da... Nek rade šta hoće, što se mene tiče, uopšte im ne zameram, ali ja to ne volim. Pogotovo kada sve na izvolite, meni to je jednostavno bez veze. Nije zanimljivo, nemaš nikakvu... Pa nije, može čak odbojnost da stvori kod mene. Da krene ta devojka nešto, ja opet bi ovako... Da hoćeš. Kad sam završio srednju, otišao sam u vojsku. Što je danas redkost? Čale mi je to predložio i hvala mu na tome. I stvarno mi je trebala ta vojska. Do tad sam baš radio, evo, sve i svašta, mogli ste i da čujete što smo pričali u ovom intervju. Od tad se moj život drastično menja. Vojska me je prilično dovela u red i baš volim što sam bio u vojsci i onako baš, ne znam, baš je ostavila trag, pozitivan trag. Gde si služio? U Kraljevu sam bio vozač sve vreme. Ušao sam u vojsku, to jest otišao sam u vojsku na 9 meseci, ali sam dobio skraćenje mesec dana, pa sam 8 meseci služio vojsku. 3 meseca sam bio na obuci i posle tih 3 meseca, ne znam kako, ali oni su rešili da ja ostanem kao desetar. Tu sam bio 19 godina, najmlađi desetar. To je desetar, desetar je zadužen za vojnike, za te nove koji dolaze posle mene. On je zadužen za njih posle tog nekog radnog vremena kad oficiri i podoficiri odu kući. I onda ti sad upravljaš sa tim vodom. I sad su oni meni dali 40 ljudi sa kojima ja treba da komandujem, ja sam najmlađi tamo. Koji su svi stariji od tebe? Ja sam imao baš onako zezu zadatak, ali opet sam se maksimalno trudio da nekako izbalansiram celu situaciju, da mene nešto ne kažnjavaju i da oni odrade ono što moraju. A opet da im ne naređujem, jer... Zamisli, ja klinac 19 godina naređujem tamo nekom, bilo je u mom vodu tom u kom sam bio, bilo je ljudi 75. godište, 8 godina stariji od mene. I sad ja kao njemu, sad ti to ne možeš da radiš, znaš, kao... Je li bilo tu neke situacije, frkice neke, upravo to, ti si klinac, ti ćeš meni da kažeš? Nije, evo što sam ja radio sa mojim vodom, ovo je isto onako malo nije pametno što smo uradili, jer Ali dobro, bilo pa prošlo. Bilo pa prošlo, čuti, eto, jeste. Da, to u početku tad, kad sam tek dobio taj čin desetara i to. Nekako nisu mogli da prihvate kad su oni došli tad u ta ekipa, ne znam, ja sam, kako sad lepo da objasnim, samo što su došli u vojsku. Ja sam tu već 3 i nešto meseca. I oni hoće u grad, a tad ne smiju nikako u grad. I onda ih ja izvedem u grad. Ja obučem ih u civilnu uniformu, pa preko civilne ide vojna. Mi dođemo do kapije, ja tačno znam gde stražari nemaju, jer ne bi smelo nikako se preskočiti, tu je stražar, možda te upuca. Bukvalno bez ikakvog objašnjenja može neko da te upuca. Ja sam tu znao gde su neki, jer ja tako jednostavno gledam sve, gde su rupe neke i to je to. I ja dođem tu sa tim, kako smo mi zvali, gušterima, ja dođem tu na kapiju, mi vojnu uniformu skinemo, složimo, stavimo pored kapije, preskočimo, odemo u grad, lumpujemo, tras, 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 u 5 ujutru, pozovem na stražu, pošto sam bio dobar sa svima, naravno, tamo, pozovem stražu, tog što je tu blizu, dolazimo tad i tad, on kaže, dobro, ja ću tu nešto da blejim na drugu stranu, vi samo preskočite, I mi dođemo, preskočimo, obučemo uniformu što nam je bila tu.
to je bilo maksimalno zabranjeno. Pa dobro, ti si onda bio omiljen gušterima, da. S obzirom da si im činio... Da, ti su me obožavali, da. I maksimalno sam činio svima sve što sam mogao. Znači, ne znam, ja, za sve, da im pomognem, da im kažem, da ih uputim. Takav sam osoba, volim svima da pomogu. Jeste nekad bili uhvaćeni u svim tim akcijama, ne. Nešto, pa ne. Kažnjeni, ne? Ne, jednom su hteli da me kazne, ali nisu me kaznili. Kad sam, pošto sam vozio kamion, taj FAB 2026, to je jedan ogroman kamion, i unutra svi vojnici, i jedan ispred mene je zakočio naglo, a oni svi imaju puške pozadi. Ja sam nabao kočnicu, onako malo žešće, i kao to nisam smeo da radim, a u principu sam malo i brže vozio. Ali opet... A šta je, mogu da, mogli... Pa mislim, zakočene su puške pozadi, nije to, ne bi moglo ništa da se desi strašno, ali opet... mogu sam da budem kažnjen zbog toga. Ne bi moglo, mislim, ono... Zakočio sam naglo, pa unutra jasno, su... Pa jasno, zakočio si naglo da upravo da ne bi udario u, pa da, u auto ispred, da ne bi mislim, udario, što je desilo, logična desilo reakcija. Desilo bi se još veća glupost, ali... Kapetan je to baš striktno gledao kao moj propust, jer sam trebao da vozim dosta sporije, možda i u pravu, ali opet vozio sam sasvim normalno, nego je ovaj baš nabo kočnicu. I onda je tu mogao da me kazni, ali opet mi je oprostio i kapetan me volao isto. Psihički sam se pripremio za tu vojsku i jednostavno znao sam u principu šta me čeka i raspitao sam se na mnogo strana, video sam kako to funkcioniše i ovaj... Kažem, opet mi je lepo leglo. Očekivao sam čak i gore nego što sam tamo doživao neke situacije onako naporne, teške, ustajanje i slične stvari. Očekivao sam da je dosta teže, ali nije. Ja jednostavno sam takva osoba bio da nisam nikad nikoga ni za šta slušao. Pa, kako da kažem, ono, nije postojala varijanta da mene bilo ko nagovori na nešto. Nego jednostavno predložiš mi, ako se to meni svidi, pa čak to bio i moj otac. Jednostavno smo takav odnos imali. Tako me je pustio i hvala mu na tome. Da sam se... Pa i nije. Možda dok sam bio mlađi bio je malo onako, ali posle nije. Jednostavno, on da predlog, mi to ovaj, usvojimo. Razmotrimo. Usvojimo i ne usvojimo. Znači, postoje dve opcije uvek. Nikad nije bilo nagovor moraš da ideš i da to... Ja kad čujem moram tad, u tim trenucima, ja tek onda neću. Takav sam bio. Stvori se neki inat. Inađija. Molim? Pa stvori se neki inat. Odmah. E, bukvalno kad čujem moram. E, tu reč nikako nisam volio. Ni u društvu, ni u porodici, niti bilo gde. Jednostavno, odmah averziju stvaram prema tome što treba da se uradi ili da se kaže. Ima još jedan period u mom životu gde sam, kako da kažem, tog buntovnika stavio na minimum. Pa, DJing sam baš voleo, baš sam hteo da se vratim. I vremenom, tako kako sam konobarisao, vremenom sam se vraćao polako, malo kao konobar, malo kao DJ, pa sam se vremenom vraćao u profesiju koju sam stvarno tad voleo baš. I radio iz ljubavi, jasno. Radio iz ljubavi. I tu sam ja fino zarađivao, ali opet ne kao... Ali opet, konobarski posao je dosta naporan. Mnogo naporan. Znači, dođeš među prvima, odlaziš uvek u 5-6 ujutru, zorom ideš kući svaki put. Naporan i baš težak. A kao DJ, puštaš muziku, fire on, bam, ti ideš kući, odmah gas i ćao. Čak bude nekad i više DJ-eva, ne bude samo jedan. Pa se i lako i dogovorimo. I lakši je dosta posao, manje se zarađivalo, ali ja opet nisam bio nešto sad tu ambiciozan da ja napredujem tu nešto ne znam koliko. Meni je dovoljno to što sam imao, ne znam, živelo se od danas do sutra, baš me briga. Nisam ja sad tu ni razmišljao da ja tu neke pare tad uštedim ili nešto. Da, da bi nam ne obezbediš tebi budućnost. Ma kakvi, ja o tom uopšte nisam ni ono... Nego izlazci, jel da? Naravno, meni je dosta DJ puštao muziku 100, 200, 300 evra, 500, kako kad. Bilo je raznih mojih uspona i padova što se tiče DJ-inga, naplaćivao sam ja i dosta, naplaćivao, radio sam i za male pare, malo pa ne. Pa tad se to desilo. Koliko si godina imao kada si ušao? 23. Tu se desilo jedna stvar, zato što sam opet tu negde razmišljam šta, gde, kako i na koju stranu da krenem. Opet tu DJ-ing malo ide ovako krivudevim putem. Nije mi to 100% siguran, nego ajde bude, radi se svake druge nedelje, pa se malo tu
ne radim dovoljno koliko bih hteo da radim. Odnosno, ne zarađuješ koliko trošiš, jel? Ima i toga, sigurno. I ovaj, i mozgam ja sa mojim burazerom, šta, kako, levo, desno, i tad se vrti... S kojim bratom, izvinite? Brat od strica, moj jedan s kojim sam mnogo blizak. Hoćemo ga pomenuti? Pa dobro, znaju ljudi u principu, nema veze. Znaju, ovaj, mozgamo mi šta, kako, levo, desno, da se bacim na još neki posao. Ovaj, i tu se vrti reklama, ona tad je krenula kao reklama, kao kreće veliki brat, prijavite se na te, taj broj, pozovite, znaš, i ovaj, i on meni kaže, pa što ti ne bi prijavio, ti bi bio super za ove stvari, ti si odličan, znaš. On mene tu kao podrži da se ja prijavim i rekao, ajde, ajde, šta mi se prijavimo, ja pozovem broj. Ili on pozvao broj, on tamo nas, ono, ispriča sve šta treba, levo, desno. Odemo na taj casting, on mene preporuči baš kao brat, ono, ne znam, upiše, kao napišite jednu rečenicu, toga se sećam. Napišite jednu rečenicu za osobu koju preporučujete. Znači, on mene treba da preporuči, napiše jednu rečenicu. Kaže, moj brat Marko je smrt za ženu. Tako je napisao. To je napisao. Dobro, rekao, super, odlično, to moj brat napisao. I ovaj, i onda su svi, dosta njih u produkciji je to ovaj, pomenulo i dosta je tu videlo tu baš, tu njegovu preporuku. I to im je bilo baš zanimljivo. Mada, mislim, ajde, to je njega, neka bude, ajde. Neka je rekao, ne. I ništa, posle nekoliko castinga oni mene eliminišu kao, neću ja da idem dalje u sledeći krug. Međutim, vidim ja, znaš, oni su odustali od mene i to je to. Međutim, oni su trebali, snimali su generalnu probu. Generalna proba, da se isprobaju kamere, da se isprobaju kamermani, da se isprobaju, ne znam, mikrofoni i svašta nešto, se napravi ta generalna proba da bi veliki brat bio dobar kad krene, da sve bude savršeno. I onda oni mene pozovu, e pa kao, ne ulaziš u veliki brat, ali mi pravimo generalnu probu, ona traje 2 nedelje, ako si zainteresovan možeš da dođeš, eto da vidiš kako šta, ali evo desno, ja rekao, ajde. Kao možda će biti emitovano na TV-u, ali ne mora znači. I ja, ajde, voleo sam to, ajde da vidim o čemu se radi, nema veze što neću da uđem. I oni u zadnjem trenutku odluče da emituju tu generalnu probu, da emituju na televiziji, na B92. I ja rekao, super, ajde, odeš. Izvini, da generalno proba je bila da ste svi vi učesnici bili tu i žive... Ne svi, samo neki odabrani koji su samo za generalnu probu. Aha. Planirani. Ko je bio međutim, sad s tobom tu? Pa ne znam sad, ono, to je bilo 2 nedelje i bilo je pre 15 godina, ja se ne sećam. Ne, a to je trajalo 2 nedelje na televiziji i kod nas. Uh-huh. Ono, potpuno normalno. I oni odluče da, pošto je ta generalna proba isto, ono, odjeknula u medijima i baš su to isto ispratili, bez obzira što nije pravi veliki brat od 15. koji je kretao, nego ovo bilo nešto u avgustu. Uh-huh. I to je baš ono odjeknulo onako u medijima svuda. Oni reše da jednog učesnika koji bude imao najviše glasova, njega ubace u pravog velikog brata. Da, oni to odluče tako. Ok, glasanje, piči, to je to. I ja sam tu nešto, baš sam se isticao u tom, nekako mi je to baš sve leglo i uvek sam, i kad su igre u pitanju i kad je sve u pitanju, uvek sam bio tu negde među prvima. I šta se dešava, ovaj, ništa, nas nekoliko su uveli, zvali su nas, nisu nam rekli kako je glasanje, niti bilo šta. Zvali su nas par dana pre početka tog, nismo znali ko ulazi, da li ulazi i šta se dešava. I onda, kad su proglasili da su prva dva mesta, ja i jedna Jelena iz Novog Sada, prva dva mesta, i da se mi pojavimo tamo na bini, pa onda oni onu tenziju naprave da vide ko će da uđe od nas dvoje. I onda na kraju reše da nas oboje ubace. Tako je, oboje su ušli smo i ja i Jelena.
kao mi smo imali najviše glasova i to sve. Mislim, ja verujem da Veliki brat nije bio namešten sigurno. Nije, oni su sve gledali da ispoštuju publiku maksimalno, kao i Zvezde Granda. To su jedina dva, po meni, ono, kad je glasanje u pitanju, iskreno. I ništa, tako ja uletim tamo i ono, i pravim što sam pravio, haos tamo, ono, bilo je svašta nešto i pa. Bileta ti se ljubav, otvoreno si, mislim, otvoreno pričaš o tome, kao deo tvog života, jel ti je bila, kako ti je bilo kada si trebao, kažem, sve prvi put, pa je zato zanimljivo da se poljubiš sa nekim pred kamerama? Pa nisam ja to, nisam mnogo fermo od te kamere, kako kažem. Prvo brzo sam se navikao, ono, i ponašao kao da ih nema. Bukvalno par dana i to je to. I već sam se opustio, nisam ni razmišljao o kamerama. I trudio sam se, ono, da ih eliminišem kao da ne postoje. I ono, opustio sam se, radio sam šta mi se radila da s njih. Kada ste izašli, nastavili ste vezu. Yes. Koliko vam je, da, koliko vam je bio pritisak, upravo to, kažem, bili ste omiljeni par nacije. Pa, omiljeni par nacije. Koliko je tu bilo ovaj pritisak? Pa, bilo je, ali opet mi tu kao, mladi smo bili da bi nešto sad tu pretjerano, ne znam ja. Da li se zbog tog pritiska i raskinuli? Pa imamo jedan razlog što smo raskinuli, ali ja i dan danas taj razlog konkretno nisam... Nikad ispričao. Ja. A zašto? Je li to toliko strašan razlog? Pa nije, nije strašan, nego jednostavno dogovorili smo se. Ja uvijek kad sam kad nas pitao, evo i posle 15 godina, dogovorili smo se da svako ide svojim putem i to je to. Ali to nije istina, naravno. Istina je sasvim drugačija. Ali ja razlog je nešto, ne mogu da prevalim preko jezika, pogotovo javno. Čak ni, čak ni ovako ljudima ne pričam. Ja, zato što si ti kriv? Ba ne, nego jednostavno ono... Znaš, nema potrebe. Nagađalo se da postoji treća bilo osoba. Bilo je lepo dok je trajalo... Kako? Nagađalo se da je, bilo, da je u pitanju bila i treća osoba, da je reč... Ma svašta je nešto bilo, ali opet ja ne bi da otkrivam razloge. A zašto niste ostali dobrim odnosima? Pa da je dobro, trajalo bi verovatno, tako da... Ona je baš bila zaljubljena u tebe, to smo imali prilike da vidimo. Ti, okej, ti slabo pokazuješ i slabo pričaš i slabo pokazuješ emocije. Ja, težak sam ja na emocije kad su u pitanju te veze. A ona je baš otvoreno pokazivala emocije prema tebi. Što si tako težak na emocijama? Pa ne znam. Evo i sad ne možeš da prevališ preko usana. Teško je, kad su te teme, ja obično gledam da pobegnem. Jednostavno ne, znaš, nisam ja taj tip. Luna će mnogo lepše da priča o... Luna jeste rečitija od tebe. Jeste, pogotovo kad su emocije u pitanju. Evo, si završala ta veza, ti si nastavio da radiš kao DJ. Da, tu sam krenuo da radim, tu sam bilo baš dobro. Tad si bio prepopularan. Jeste, tad je baš gorelo. Tad si bio tražen, ja mislim, ono kao doći do Marka. Jeste, tad je baš bilo ono... Taj Veliki brat, ono, su baš svi ispratili. I baš sam se tu dobro ispromovisao kao DJ, posle sam radio bukvalno svaki vikend, sam imao ono posla, čak i radni dan se radio. I baš sam super zarađivao, tad je baš ono krenuo. Tad ti je skočila cena, ali tako? Da, tad je maksimalno skočila, nekoliko puta. Bilo je svega i svačega, iskreno, bilo je... Čega, ajde ti sad reci čega je bilo. I čudan je taj osjećaj kad odjednom postaneš popularan. Popularan, da kažeš ono, da te ljudi prepoznaju i šok za mozak, iskreno. Treba to sve i podneti i ono, nije bilo lako, iskreno, ali lako sam se ja upopio opet. A jesi malo poleteo? Jesam, tad kad sam bio mlađi, jesam, tad sam baš ono bio malo i onako, kako da kažem, bio sam i... delimično i prepotentan, jer nekako me ta masa me jednostavno ugurala da se ponašam tako, malo i bahato. I shvatio sam da jednostavno u tim situacijama samo se osmehneš, slikaš i nastaviš i doviđenja prijatno. Nije. Pokušavam da vratim film, ali nije. Bilo je raznih ono, i veze i vezica i ovih gama, ali da imam, da budem baš u isto vreme u vezi sa dve devojke, ne. Nikad nisam imao problema. Jer
kad uđem u vezu, uđem čist, zdrav, najnormalniji, pravi. Da, ali kažu da... Uvijek sam imao, nisam išao iz vezu u vezu, to nikako, nego uvijek sam morao da prebolim devojku, da bi ušao u novu, nikad iz vezu u vezu. Onda on bi se vjerovatno izgubio, imao gomilu problema. Ali svaku svoju devojku sa kojom sam bio duže od, da kažeš, 3 mjeseca sam gledao maksimalno ozbiljno i maksimalno korektno. Znaš što sam to pitala? Kad je čovjek popularan, ima među obožavateljima ima i psihopate. Da. I neretko su javne ličnosti pričale o tome. Pa da, pitam da li si ti imao neke tako, tog tipa psihopate, osobe koje su te tako nekako jurile? Pa ili ih nisam imao ili nisam jednostavno dozvoljavao da mi uopšte priđu toliko. Znači to je jedno od ta dva. Ok, svestan sam ja toga što ti meni pričaš i da to eventualno postoji, ali... Ja konkretno ili ih nisam imao ili nisam im dozvoljavao da priču. Jer ja imam taj gard neki koji Boga mi, ono, zahvalan sam u stvarno. Mogu da odredim vrlo lako i mogu da stavim osobu u položaj da može da mi priđe i da ne može da mi priđe. Sve zavisi kako se ja odnosim prema njoj. Sam bio voditelj Zvezde Granda posle... neposredno posle velikog grada. Neposredno, tako je. Vodio sam Zvezde Granda od 2007. Zato si ti malo prej pomenuo, jasno, od 2007. Pa dugo si ti beš, tu si ti i Ana ste vodili, ili tako? Da. Ti i Ana ste vodili, bili ste ono kao par. Jeste, i par privatno, i par poslovno. Kad se završila ta sezona, tad nekad smo i raskinuli, tako nešto je bilo, u principu. Tako nešto. Ja sam trčao tu, šta je bilo tu dosta zeznuto. Ja sam trčao sa snimanja na posao DJ-a, pa vrlo, ono, stalno, jer uvek smo snimali petkom, a emisija uživo ide subotom i uvek gledao taj vikend, a uvek opet ljudi zovu vikendom non stop da radim. Ja, posle zlatnog perioda, zvaćemo ga zlatnog perioda, zlatno doba u tvom životu, znači ti te 4 godine, da. Šta se dalje događa? Pa, zlatni period, naravno, posle zlatnog perioda ide taj blagi pad. Uvijek. Jeste, logično. Vas da bilo. Logično. Tu sam se ja bacio, pošto sam gomilu klubova upoznao, maksimalno sam se bacio, opet DJing, naravno, malo štuca, treba mi dodatni posao. Tu sam se bacio kao menadžer u mnogim klubovima, radio sam i kao promoter, ono, ne znam, dovedeš ekipu i ono... I dobiješ procenat. I dobiješ procenat. Dobio sam i platu mesečnu, i imao razne ekipe i slao po gradu, to sam jednom radio, ali jednostavno nije mi to bio ono toliko, mislim, lepo se i tad zarađivalo, ali mi nije bio jednostavno, ne znam, nije mi bio zanimljiv posao da se ja nešto duže time bavim. I onda tako sam upoznao gomilu ljudi, pa sam isto imao jedan period gde sam opet razmišljao šta kako, pa se bacio u Švajcarsku da radim kao DJ posle toga, jer tamo je bilo dosta... Koja je to godina bila, ako se sećaš? Otprilike 2011. 12. tako nešto. Tako nešto. Pošto moram hronološki da... Bio sam i još jednom realityu, a sad ja ne znam kada, 2012. sam bio u realityu. E sad, to je tu negde. Ali uglavnom, krenuo sam u Švajcarsku, pošto tamo imam dosta rodbine, i krenuo sam tamo da raduckam kao DJ. Odlazio sam čak i jednom i na 3 mjeseca u komadu, dešavalo se, pošto nije mogo duže. Jesu u Švajcarskoj na ceni DJ? Jesu tamo običan DJ, najobičniji DJ, ne znam, ono, tad je bio fazon 300 franaka, što je za večer, što je sasvim, kažeš, okej, i za neko koji nije popularan, a ja sam tad opet bio delimično nešto to poznat, gasio sam se iskreno, ali opet sam bio poznat, znaš, i opet sam imao malo veću cenu, tako da u Švajcarsku sam fino zarađivao. I vremenom, kako sam radio u Švajcarskoj, tako su mi se otvarale neke druge poslovne mogućnosti. Pošto sam video da neke devojke rade tamo po klubovima i da imaju one provetice, koktelčiće, nose kroz klubove i da video sam da dolaze iz Srbije. Onda sam se ja uključio to da radim. Krenuo sam, organizuo sam par devojaka, to je dosta isplativiji posao od DJ-inga. Par devojaka u Srbiji, onda ću ti reći nešto, ne znam to, šta se sve dešavalo zbog toga kasnije. Ne znam da li sam to nikom rekao, mogu da kažem, nema problema.
I to se ispostavilo kao dosta dobar, isplativ posao. Samo da nisam te razumela, znači organizuješ, na primjer, 5 devojaka da. Iz Beograda. Da, ja sam promo... Da krenu sa tobom u Švajcarsku, to su, kupio sam auto sa 7 sedišta, da bi mogao što više devojaka. Nekad sam, na primjer, maksimalno ja i 6 devojaka, odemo i radimo u klubu. Ja sam promo lider, ja se dogovaram sa njima šta kako, one idu. Ne znam, sa onim koktelčićima. Znam, privetice one, znam, pa to ima i dan danas. Hoćete da popijete, ne znam, i to je to. I to smo radili, da, jedno vreme. To jest nije jedno vreme, nego nekoliko godina, boga mi, par godina. Ali mnogo bio onako stresan. Čak sam dobio pečate na bradi, znači... Stvarno. Dobio sam, opala mi brada ovde, jeste. Znači, mnogo Zašto stresan. Zašto stresan? Možete to malo da mi pojasniš? Pa mnogo stresan iz mnogo razloga. Prvo, na prvom mestu, mnoge devojke su mi otkazivale u zadnjem trenutku, ne znam, ova dobila, ovoj ne da dečko, ova ovako, ova onako, znači milion nekih razloga su... Nisam imao te neke devojke koje su striktno toliko bile maksimalno odgovorne. Dešavalo se to, pa se dešavalo opet, znaš, ideš ti u Švajcarsku sa 4-5 devojaka, kako kad, kapiraš, i to svaki vikend ideš, pa si sumnjiv si na granici, pa si sumnjiv, pa da... Pa ajde da zovemo stvari pravim imenom. Sumnjiv si da slučajno ne radiš prostituciju, odnosno da nisi pro makro. Na primer. Pa dobro, mislim, da. To jeste... Sad ću vam reći šta se desilo zbog toga. Da, ja sam pozvan u policiju na razgovor kao građanin. Znaš kad sam znao. Zato što su videli u sistemu da svake druge nedelje ja putujem 3000 km, ne znam, Švajcarska nazad, odem u četvrtak, vratim se u ponedeljak. Oni to vide, jer ja se pojavljujem, ne znam, sa, na primjer, dve iste devojke i ove dve druge menjam, non stop. Tako je, u principu, tako je to funkcionalno. Vrlo je, i stvarno jeste sumnjivo, da. Dobar dan, ja došao na razgovor, šta vi radite, rekao, ja sam odmah rekao inspektoru, ja sam odmah rekao, mi radimo na crno, u Švajcarskoj, mi radimo tamo na crno, znači ne radimo legalno tamo, nismo prijavljeni, znači Švajcarska bi mogla zbog toga da nas, ne znam, ja kazni, ja rekao, ne radimo, ne plaćamo nikome porez, odemo tamo, radimo u klubovima, završimo šta imamo, vratimo se u Srbiju s parama, u Srbiji trošimo pare i tako svaki drugi vikend. Što je najbitnije, pa u Srbiji da. Ostaju pare. Znači, u principu vas ne štetimo uopšte, znači... Da, to si razgovaro u mi ti radimo bilo kakav tako? Nelegalan posao, to je maksimalno ono, mislim, nije nelegalan, nego ono... ne radimo ništa... Ne radimo prostituciju, to hoću ja kažem, niti sam ja bilo kakav makro daleko bilo, niti... Ja nisam dozvoljavao devojkama nikako, znači zna se, idemo tamo da radimo, ja ih lepo, lepo im kažem. Znači, radi se od tad do tad, znači u četiri, kad je fajron, ne postoji to, idem kod drugarice, idem s ovim, idem s onim. Rekao, ja da vam kažem, ja odgovaram ovde, bez obzira što to nije zvanično i na papiru i slično, ja odgovaram ovde za sve vas. Da se vas četiri. Znači, zna se tačno kad dolazimo u hotel, zna se tačno kad idemo iz kluba u hotel. Nema odstupanja, idem kod sestre, idem kod brata, idem kod prijatelja, idem kod... Rekao i majka da vam je tamo, ne možete da idete posle četiri nigde, nemoj da krećete sa mnom. Ja im tako kažem. Ako znači, postavio si posle... se prema njima kao otac. Bukvalno, nisam, ono, preko dana smo imali, kad god idemo negde, idemo svi zajedno. Znači, to su devojke koje opet ne znaš ti gde će koja šta da šmugne, da uradi i to. Trudio sam se maksimalno da držim sve konce kad je to u pitanju. Ne znaš koga vodiš i kakva je ta osoba, ali ja njih sve upozorim, lepo im kažem. Rekao, nemojte da idete ako mislite da idete da se viđete sa bilo kim u Švajcarskoj, tamo, ne znam, ni ja, posle četiri, zna se do kad se radi. Radi se od 10 do 4 i tu sam dosta naučio organizaciju posla. Što mi je ono super. I Švajcarska me dosta oblikovala da kako da kažem, da budem dobar u organizaciji kad je sad ovaj posao koji vodim i koji radim tako ažurno i pedantno sve i čisto. Naravno, uvijek sam ih imao na oku, njih 4-5, gde god su bilo u bilo kom delu kluba. Radio sam taj posao ono dosta organizovano, dosta dobro. I onda sam rešio, pitala si me zašto sam prestao. Znači,
baš iz tog razloga nisam video neki izlaz da ja mogu nešto specijalno brzo da nestanem iz tog posla. Ali uvijek ima ta letnja pauza, dva meseca kad švajcarski klubovi ne rade. I onda sam rešio, od septembra kreće zadruga, i onda ja negde u avgustu, neću mi verovati, ali sedim sa Anabelom i sa Andrejem, sedim u jednom kafiću u Beogradu, i oni meni pričaju, kreće zadruga, kreće, to je neki projekat, ludilo, to je neki haos, znači to je super, to ne znam ja, nahvalili zadrugu, i mene tu zagolicali oni sa zadrugom, iskreno, ja nisam imao pojma, ne znam što se dešava, ja 6 godina unazad živim u relacija Švajcarska, Beograd, ne znam gde mi je glava, ne znam gde se budim, probudim se i razmišljam da li sam u Cirihu, Beču ili ne znam, možda negde na pumpi u Mađarskoj, šta ja u Beogradu. Koji to ludilo? Ludilo, i baš zbog tog ludila, meni je trebalo nešto da me stopira, ja rekao, ako uđem u reality, tamo si zatvoren, na jedno mesto. Robija, brate, i to je to, Marko, idi tamo, razmisli lepo šta ćeš dalje da radiš. Ovo je ozbiljno ludilo postalo 6 godina što sam radio, stvarno. Brdolove sam donosio, tad se trošilo onako muški baš. Ali, Bože moj, tako se živjelo, šta sad. Ne kajem se, daleko bilo. Kao uspe me zanima koliko se trošilo. Trošilo se, ali nećemo sada ciframa. Trošilo se baš dosta. Ali, Bože moj. Ja sam tu zadrugu tad ušao da se spasim od ovog posla, bukvalno da kažem, ajde. U tome si vidio spas, lično. A na kraju ti postao da. Robija. Pa nije, moš da, ba, dobro, Bože moj, ne želim se ja tamo posla, Robija. Nije to toliko strašno. Tako da, i tu prvu zadrugu, super sam ja lagano izgurao, sa strane tu došao, ne znam nija kad. Da, tu si bio, lepo si rekao sa strane, nisi ti tu bio glavni akter. Ništa, ja sam samo čekao kad će mi izbace. Ja ne progovorim, bukvalno dešavalo se, pošto sam video da je to ono, ozbiljna neka, znaš, mašinerija i mutljavina i ovo i ono, znaš, gledao se držim po strani, jer napravit ću problem nekome sigurno ako se ja bilo gde umešam. 100%. Ili sebi ću napravim, jer imamo taj zeznut ugovor, i kažnjavanje, i lomovi, i svašta nešto, ili sebi ću napraviti neki problem, ili ću negde neke probleme da stvorim koje nema potrebe. I onda sam se maksimum držao po strani, baš me tu, kažem, i vojska i Švajcarska dovele dosta u red da izbrojim do 10 kad su mnoge situacije. I onda se ja tu, dešavalo se po 24 sata, ne progovorim ni jednu jedinu reč, ali to pričam bukvalno. A ja i dalje ostajem u realitiju. Ne razumem, znaš, ono... Kako mene izbace, jel? Kako mene izbace? Ja se uvek tamo sklanjam po nekim ćoškovima, idem tamo nešto, radim. Više dana sam uhvatio sebe da, ono, bukvalno ne postojem u realitiju i dalje sam tu. Ja sam ostao do samog finala. Do finala ušao sam 21. septembra. Eto, to je taj baš prelazni period i švajcarske pauze tamo. Ovde ponuda, zadruga, aha, ajde, upadaj, ušao sam tamo. Čak sam ja razmišljao i dok sam bio tamo da nastavim da radim ovaj posao. Okej, jeste težak, ali malo smanji samo putarinu, što se kaže, da ne ideš toliko da putuješ. Jer sam ušao dosta da razmislim o celom poslu, o svemu. I da razmislim šta ću dalje. I ja sam tu mislio tri meseca, ali nisam ja za ovo, Marko. Znači, 3 meseca tebe će tamo u decembru, to bi bilo super. Nova godina, ovamo, namo, malo šljaka, levo, desno, pa ćemo vidjeti dalje šta. To je meni bio plan u glavi. Kakvi, ja nekoliko dana, ono, u nedelju dana, da li sam progovorio 3 rečenice, 5, dešavalo se ono da me nema, apsolutno nigde. Međutim, niti oni mene dižu, niti me izbacuju, ništa. Ja ne znam s kim sam se ja nešto, ja sam sa Saškom Karan družio, i tako nešto, znaš, neke, nikakve relacije nisam imao, neke bilo kako pitanje. Druga je krenula... Druga je već bila sledeće godine, znači tu si napravio neku pauzicu od koliko, 2-3 meseca, ali tako? Tako je. I ulaziš u drugu i događa se to da ulazi Luna i događa se to da ste vi u jednom momentu tačni, svi znamo 14. januara, to da mi svima ono znači. Epa, znaš šta se desilo tu, iskreno, mislim... Kako, ti kažeš da ti se ona u prvoj zadruzi nije dopala? Pa mislim, nije mi...
ne mogu da kažem ni da mi se dopala, ni da mi se nije dopala, ni jedno ni drugo, nego ono, kako ti kažem, ne mogu da ti kažem ništa konkretno, ali ovaj, naravno nije mi se svidelo neko njeno ponašanje, ali mi se opet se videli neki njeni postupci, ali opet bi stavio to negde na nulu. Opet plus minus nula, nikad ja nju nešto nisam preterano ni osuđivao tamo, niti bilo šta govorio ružno protiv nje, niti bilo šta, ja sam takav bio. A zanima me kad si bio... Jednostavno prema njoj sam imao te neki gard i nisam jednostavno hteo da bilo kakav konflikt imam s njom. Bili smo u izlasku još posle, evo, bili smo u izlasku posle zadruge jedan, imali smo jedan taj izlazak, jednu večeru, gde smo se onako malo, da kažeš, bolje upoznali, opet je to bilo nešto upoznavanje neko dodatno sa Lunom. I video sam da je baš i nije onako zeznuto je, jer par puta smo se dogovarali nikako da izvedem u grad, da se malo opusti, da malo, pošto sam ja tu bio sa Pečenicom, sa njenim frizerom, često smo bili, Luna i ja smo se tu pomalo dopisivali nešto, čisto onako formalno, ništa sad tu nismo. Ali sa Pečenicom smo dogovarali taj, da je on malo, da je opusti, da izađe, bit će bolje, znaš. Video sam u principu kroz šta je prolazila, stvarno što se tiče javnosti, medija i svega, stvarno je baš ono, nije zaslužila te neke stvari, to mi se uopšte nije svidalo, ali nema veze, bilo prošlo. I onda smo se tu, da kažeš, malo bolje upoznali, izlaziš samo jednom. I ja, kad sam video da ona ulazi u zadrugu dva, ja nisam mogao da verujem. Posle svega, ona ulazi tamo. Rekao, brate, ne znam kako da objasnim taj trenutak kad sam video da je ušla. Baš sam ono, zabezeknut, znaš, posle svega onog što ti se izdešavalo, opet ideš tamo. Da, ono kako je moguće da dolaziš opet? Opet sam poštovao tu njenu odluku i opet sam gledao, znaš, rekao, je moguće, znaš, kad sam malo bolje razmislio, je moguće da je toliko hrabra da ide sad tamo i da izgura sve njeno do kraja. Baš sam ono bio svaka je čast, bukvalno, kad malo bolje razmislim, svaka je čast. Vidao sam komentari, a sad krenuli su komentari, krenuo haos, ja sam bio napolje tad. Krenuo je haos oko svega, opet je krenula i pljuvačina po njoj, svašta nešto, znaš. Pratio sam malo situaciju, a kad sam video, znaš, ono, stvarno sam im skinuo kapu na kraju. Kad sam video i kako se postavila, i kako je krenula i malo da razmišlja, malo sam onako, pratio sam taj deo. Tu te zaintrigiralo, stvarno. Da, zaintrigiralo. I onda posle par nedelja, da kažeš, ja dobijem poziv da uđem. I na kraju pameti mi nije bilo. Ne znam beše čime sam, šta sam tad beše radio i kako. Ne znam, nebitno, totalno. Vali, isprisao sam ljudima o svojim poslovima, kanalizaciju nisam čistio, maltene. Tako da, da, mada čistio sam kanalizaciju u zadruzi, ali ono, metaforički. Jasno. Par dana sam nešto razmišljao, šta, kako, levo, desno. Pa ja je, ono, znaš, ta zadruga jedan mi je bila ono manje više lagana. Išao tamo, par kazni dobio, ništa strašno, uzeo lovu, nije loše, okej. Okay. Sad mi nude još bolji honorar nego što je bio u prvoj zadruzi i to dosta bolji. Znaš, malo levo, desno, možemo tamo... Možemo pričati o honoraru? Pa ajde, a ne, nećemo, da. Pa sam se onako dobro razmislio, rekao, pa, znaš, još, znaš, ono, levo-desno, nakupit će se tu, bit će tu dobre kinte, levo-desno, i ajde. Uđem ja opet. Nije mi bilo baš svejedno, nije mi se toliko ulazilo, ali me novac povukao tad, iskreno. I baš sam ušao, striktno zbog novca. Prvi put sam ušao u zadrugu da bi... Da se spasiš od švajcarski. Tako je. Najviše, nije zbog para, mada ni tad nisam imao loš honorar, opet sam ja delimično nekad tamo bio poznat. Nisam ja, jesam se gasio u medijima, ali opet nisam imao onaj smešan honorar, opet nije bilo loš. Ovaj drugi put sam rešio, ajde da ispoštujem maksimalno pravila, da uđem zbog para, da eto, zaradim koliko, maksimalno koliko mogu, pa onda posle ćemo lagano da smislimo nešto. Ali na kraj pameti šta će sve izdobrati. I na kraj pameti. I tu ja, Luna i ja, Luna i ja malo pecka, ona mene, peckam ja nju, vidim ja šta se dešava.
meni je negde oko nove godine već bilo jasno da ćemo se mi nekad spojiti, da će to sigurno otići u tom smeru u kojem je otišla. Samo je bilo pitanje vremena. Onda se tu desilo nešto, neko peckanje, kad su dolazili naši, ne znam, Gagi je nešto rekao Luni, što je Luna loše prenela, pa smo se tu malo i posveđali za Božić, kad je to bilo, tako nešto, na ovu godinu Božić. Tu smo se posveđali i krenuli, ono, malo smo se odaljili. I u principu to odaljivanje naše, i u stvari doprinalo, ja mislim, da se mi tad baš spojimo, posle Božića. Par dana nekako nismo pričali, nego smo se eto tako samo nešto, da kažeš, i peckali, i ovako, i onako. Kad ste se udaljili, shvatili ste u suštini da želite da budete jedan s drugim, da ste nedostajali možda jedno drugo, da, ne znam. Ja mislim da je to bilo to. Da. Par dana, jer ovako smo se i družili, do tad smo se družili, provodili vreme zajedno i pričali, pa ovako, i znaš, čak smo se i osamljivali tako nekoliko puta. Nismo uvek bili sa zadrugarima, nego i sami pričamo i ovako, uglavnom kao neko društvo. I kad dođu tu neka pitanja i to, levo desno, uglavnom preko stola smo se peckali, ja nju, ona mene, znaš, kao Lunama ne pada mi na pamet u životu, znaš, kao u stvari se kuva priča. Tako je. I tako smo u principu ćutali i desio se taj bum, zato što smo jedno vreme bili odeljeni i to je moje mišljenje, ja mislim da je zbog toga, jer smo se tu posvađali, ućutali par dana i onda... I da je onda to zapravo. Da je onda se desio taj ćeva poljubac. Čime si uvredio pa ste se rastali? Ja znam jednu rečenicu koju si rekao, ali nije to vratno samo to. Da. Rečenica je bila da ona nije za tebe. Pa nešto u tom smislu, ali opet to je neki razlog o kojima ne pričam, ja opet kažem, desi se haos nišćega i onda jedno, drugo, treće, peto. Dobro, ali vi ste to nekako prebrodili, jesu. Sada ste jako, baš ljudi generalno komentarišu koliko ste bili na klimavim nogama, jesu, u nekim momentima, toliko ste sad stabilni, baš. Velike, to sve krenulo od naše veribe, definitivno. Možda... Tako od momenta kad si želao da raskineš i ostavio je, to je došlo da je veriš. Pa to je to, kod nas iz krajnosti u krajnost. Evo, mi smo započeli našu vezu tako što smo se maltene posveđali, posle par dana smo se smuvali 14. januara. Ja. Znači, bila je žestoka svađa, gađala me papučom, šta bi još je radila, ne znam ja. Tako nešto u sobi, čini mi se, nebitno. Mislim, ne zameram niti bilo šta. Na kraju se iz te papuče rodila ljubav koju ono sad, šta reći o našoj ljubavi, gde je sad sve savršeno. Savršeno. Naravno, iz krajnosti u krajnost idemo, takvi smo ljudi. Neću kažem, ne sveđamo se jer dešava se naravno, ali bitno je da se sad svađe smo potpuno bacili na minimum. Maksimalno. Ako čega se na primjer sad posveđate? Maju, uglavnom su gluposti. A šta? Uglavnom gluposti, uglavnom ne znam. Ne znam šta ti kažem sad baš. Je li ima ljubomore? Nema. Prevazišli ste to? Nema, ljudi vide, vala, mislim, ne znam, aj, baš bih volao da vidim tu devojku koja će mene ovako srećnog sad nešto da startuje. Tako bih volao i Lunu, znaš. Ko će da startuje, vidi sve i u novinama i na YouTube-u i ovde i svuda i ti sad hoćeš da uđeš u taj brak nešto, baš bih volio da vidim tu budalu. Jasno. Da ga razrušiš. Mislim, nema svrhe. Marko, imate ćerku Miju u preslatku koja je pljunuta, ne znam da li medijima prikazujete, ali pljunuta je ti, jako liči na tebe. Da. Je li po karakteru kao ti? Boga mi ovako vuče i na Lunu po nekom ponašanju. Kako je ponašanje? Pa imate neke promjene u raspoloženju. Ja uglavnom kod mene je ravna crta. Ravna crta i ili sam gore ili sam malo dole i držim tu liniju. A ona ima onako malo oscilacije. Šta da znači? Pa, sad se smeje, u sledećem momentu nešto nisi dao pa plače. Tako je, to. Pa drama. Da, pa haos, pa ovo, pa se smeje, pa ne znam nija. E, imate neke, sad ne znam da li ja mogu, zato opet ona je beba, sad
da li će takva biti... A ko je najviše razmazio, ako i ole malo makar razmažena? Ma oboje su tu, nema šta. Razmažena je prilično, već sad vidimo. Nema problema, mi smo oboje razmazili, mi smo tako hteli i to je to. Naravno. Uglavnom, nema šta. Mislim, ono, ajde da ne bude baš turbo razmažena, to ćemo se potruditi kad malo odraste, ali sad joj sve udovoljamo, vala, sad je ona... Sad je centar ovako, sveta svima, ali tako? Kap vode na dlan. Bukvalno. Pa, ja bi troje. Troje. Troje, ali opet ne odlučujem ja. Jel žudiš ja to da uvek za... volim da kažem. Znam, ne odlučujem svi ja. Znamo ko odlučuje. Tako je. Ali, jel žudiš za sina? Voleo bi sina, naravno, voleo bi da mi porodica bude šarenolika, da ne budu sve devojčice. Ali ako budu devojčice, opet hvala dragom Bogu i to kažem, tako da, da. Voleo bi, ali da su sve devojčice, nema nikakav problem. Jedna stvar je da si izgubio majku, koja je bila, mislim, iz ovo malo što si mi ispričao, sam ja vidjela koliko ona bila vezana za tebe i koliko si ti bio, verovatno naravno i sestra tvoja, ali ti si nekako bio centar njenog sveta, sin valjda, ne znam. Da. Nažalost, ona je preminula. Koliko je to ostavilo, mislim, traga, bol, možda neko žaljenje za nekim... obično kada izgubimo nekog, preispitujemo se, da li smo dovoljno vremena provali s tom osobom, zašto smo joj rekli ovo, šta smo uradili ono. Da. Pa je moje pitanje, eto, kako si ti, imaš neke momente gde... Pa, imam. To je naravno nešto što ću verovatno ceo život osjećati, tu prazninu. Ali jednostavno, trudim se da maksimalno da to dobro podnesem, celu tu priču i sve, i zbog nje i zbog svega. Znam da je ona na sigurnom i da, ne znam. Ali potiskujem prilično tu svoju emociju, iskreno. A zašto potiskuješ? Pa, ne potiskujem u nekim trenucima kad ne treba, kad jednostavno, kad je tu, to je to, kad se misli samo u njoj, ali jednostavno, to se tako, šta da kažem, Bog je tako odlučio. Jasno, ali imaš one momente, pošto mi ljudi generalno, kažem, imamo te momente, da se možda kajemo za neke stvari, se kaje što nešto nisi uradio, rekao, sve bio sam, više tu. Ja sam za moju majku sve na ovom svetu uradio što sam mogao, čak i kad je bila bolesna i to sve. Apsolutno sve što sam mogao i maksimalno sam bio tu koliko sam mogao. I onda, iskreno, nemam grižu neku savest. Nemam, maksimalno sam bio za nju kao i ona za mene u svakom trenutku. Tako da... Je li na kraju bila sreća što si se nekako skockao svoj život? Jeste, to mi je baš drago što je... Jer bolest je krenula, nažalost, ranije. Pre nego što se Mija rodila, pa je Mija se rodila, u toj godini smo i kupili stan i svašta nešto, mnogo pitanja smo rešili 2021. Ona je preminula u martu 2022. Tako da, drago mi je što je mnogo stvari videla i što je sve krenulo. Što se posložilo na kraju sve. Da, želela je ona sve to. Ona je to sve dugo želela i da se ostvarim i kao otac i da kupim svoju nekretninu u Beogradu. Zato što sam već duže u Beogradu stvarno živio kao podstanar. Ona je to sve želela i bukvalno sam je to sve dao na tacni, videla je sve i to mi je jako drago. To te negde možda i teše da je te poslednje dane, poslednje godinu videla neke... Da. Ne bih voleo da je otišla, na primjer, nekoliko godina ranije. To ne bih voleo. Da, jasno mi je. Nikad. Teže bi podneo da je nekoliko godina ranije otišla, 100%. Jasno. Sad je tu i Mija, i ona je videla Miju i svašta nešto. I Lunu obožavala i tako. Dođe Luna, da. Više se obrade Luni nego... Da. Ja znam da Luni nije bilo lako da izbalansira celu tu priču. Bilo je sve... Otežavao ili si olakšavao? Pa ono,
kako je vreme prolazilo, sve je lakše i lakše. I naš taj odnos je malo omekšao i sve nekako... Kad je Mija došla, tad je već sve krenulo onako... da se normalizuje, tako bi ja rekao. Znači... Mija nam je centar sveta i to je najbitnije. To je Mijina baka, ja sam i Mijin tata i jednostavno zbog nje i zbog cele te kompletne priče zaboravimo na apsolutnu prošlost, da se bacimo u budućnost maksimalno i da prevaziđemo te neke stvari. Nikad se ne zna šta bi bilo kad bi bilo. Jasno, ali komunicirate. Mija je glavni da taj, da kažeš, zbog čega poštujemo tu tišinu i to je to. Mislim, pričamo mi, da ne bude sad naš, imamo rampu, samo se ne svađamo. Ali pričamo, komuniciramo mi, ali je Mija stvorila to nešto što jednostavno tako mora da bude. A ti nećeš moći da oprostiš neke izgovorene rečenice? Kako? Da li ćeš nekada moći da oprostiš Anabeli neke izgovorene rečenice koje su te povredile? Da. Oprostit ću joj sve, nije sporno. Bog je veliki i Bog sve prašta, tako. Ja se nadam da će ona meni oprostiti isto za neke postupke, ali opet, da li ću zaboraviti, to je možda pitanje. Eto. Nećeš. Pa možda, ali treba sve svima, svakome oprostiti. Sini, ali ima netrpeljivost u vazduhu? Nema. Jednostavno, Mija je stvorila tu neku barijeru između nas i nemamo nikakav problem ni da sednemo i da pričamo i da imamo bilo kakvu komunikaciju. I poštujemo to oboje i toga se držimo. Pa ja sam ono prilično ozbiljan muškarac, ja imam 39 godina, 40 ću još malo da napunim. Svaka čast, velika ruka. Ne bi se upuštao tako nešto, ja veoma dobro poznajem sebe, da je to teško. To apsolutno nije teško, znači, čak meni je lako. Ako gledaš na bilo kakav teret iz strane medija i bilo čega i tako toga, meni je lako što se toga. Ja lako izađem na kraj sa medijima i sa ljudima i sa masom i sa svim. Jednostavno, iskusan sam u tome i znam. Jasno. Nemam nikakav problem. Za kraj mi samo reci koji su ti planovi, šta dalje? Znamo da si pokrenuo svoju robnu marku, YouTube, gradimo vikendicu. Gde? Tu blizu Beograda, pola sata od Beograda, ali saznalo se gde, pišu u medijima, ali ja ne pričam. Iz nekih svojih razloga, ne pričam gde je tačno, ali se zna. Pa onda ako se zna, pa da, mediji se saznaju. Ne moram ja da pričam. Ko hoće da se potrudi, možda nađe. Da pravite bazen. Obavezno. Stvarno? Obavezno. Da, bazen. Lepo, možemo sledeći intervju tamo da radimo. Možeš, da. Velik plac, kuća je već dignuta, ploča već napravljena. Tu smo, radimo na tome. I svašta nešto imamo kao ideju. I svašta nešto bi pokrenuli, ali polako, sad idemo oprezno. Razmišljamo o svemu i svačemu. Imamo dosta nekih planova i projekata. Koje ne biste da otkrivate? Pa da, da. Ali trenutno vikendica, tu smo, radimo na vikendici narednih godinu dana, da već možemo polako i da odemo tamo par dana da budemo, da uživamo. Tu je brand standardno koji ćemo da, i ono YouTube kanal, šta ćeš više, to je super za sad. Odlično. Ali nećemo prestati da se širimo. Mi vam želimo da sve snove i želje ostvarite. Hvala. I hvala najlepše na ovom razgovoru. Nema ni o čemu, hvala vama što ste pozvali.